I pozdravim se jednoci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo PES 2016 Master Ligu, nastavljamo, znači ovdje u ovom klipu kupujemo igrače, možda ćemo odigramo neku tekmu, vidjet ćemo, znači idemo sad, znači ovdje sam ja zapisao, znači tu sam zapisao vaše komentare, to jest koje igrače bi mogo da kupim, znači zapisao sam sve što ste pisali, tako da sad ćemo vidjeti koga mi uopšte možemo da dovedemo. Znači idemo ovako. Leno, znači imamo Leno, golmana, ali njega nema, ne znam zašto, dobro, nema veze, idemo dalje, Florenzi, tako se piše, ja mislim, jeste, znači kao što vidite, vidite ove 1, 2, 3, 4, 5 ove linije plave, znači to, kada su popunjeni do kraja, to znači da će, ja mislim, tako je bilo bar u PES 2015, da će 100% doći, ako nije do kraja, znači neće da doći. Mislim, ono, možda ga pusti. Tako da, idemo sad da probamo da dovedemo Florencija, avion je otišao po njega, idemo dalje. Znači, Florenciju smo poslali, vidjet ćemo da li će doći. Onda, da vidimo Lamela. Znači Lamela, kao što vidite, ima 4 ove, znači nije do kraja, on bi mi dobro došao, Lamela, znači možemo njega da kupimo, dobro, i idemo da probamo da dovedemo nekog napadača, da probamo Ibarbo ili Dumbiju, Ibarbo, znači Ibarbo, 25 godina ima, da vidimo koliko je njemu speed, 88, a da vidimo koliko je Dumbija je dosta brži, ja bar mislim, 85 Dumbija, Ibarbo brži, ono ću uzmemo Ibarbo, još je visok i Eksa će se snaći ovdje koju zove kod nas u timu, probat ćemo njega da dovedemo. Samo da ne odemo u minusu, moramo da idemo dalje, na advance, time i next, da vidimo da li će oni doći. Igramo sa Kijevom sad. Znači moramo da odigramo sad jednu sa Kijevom, da bi koje zove vidjeli da li smo dobili nekog igrača. Tako da, da li da odigramo? Ajde, odigrat ćemo jedan meč. Znači i sljedeće, da vidimo da li su nam stigli ti igrači. Znači odigrat ćemo sad meč. Znači rekao sam, on napolje, tu ulazi El Sharavi. S tim da vidimo, dobro, Lopez mi samo ne valja. Da vidimo gdje je Abijati. To je to. Da vidimo koga možemo... Idemo, da li je, koliko ima ocenu, 77, dobro, znači igrat ćemo ovako, znači idemo sa ovom, napad će biti sad destro, znači uzet ćemo uniformu, nećemo ovu, uzet ćemo zelenu uniformu, to je to, to je dres, i idemo da pobedimo ovu tekmu i da vidimo da li će da nam dođe i Barbo, Florenci, i kome smo još poslali, ne mogu da se setim. Ibarbo, Florenci... Možda sam još nekoga, možda i nisam, ne sjećam se. Ovi su krenuli, ja sam morao da smanjim malo zvuk. Samo ja malo da smanjim, pošto ste mi rekli game speed. Znači da smanjim, evo na nulu sam stavio. Radi bolje kao... Radit će bolje PES i to. Tako da, sad ćemo da vidimo. To je to. A jeste, upravo je zato što kada vi gledate, znači meni ovdje ide lepo, ali vi kad gledate i kad ovako ono brzo ide, to baš je, ajmo me reza, dobar šut, baš je loše, nisam uključio navijača, čekajte, navijača nisam uključio, je nešto tiho, onda vi vidite, tako. Vidite onako kao mutno, znači kad se kreću igrači, kad dobacuju loptu, vidi se baš mutno. Ali sad se nadam da neće biti tako, pošto je sad malo sporija igra. Mislim, ovaj speed sam namestio malo sporiji. Ali vidjet ćemo. Idemo, De Jong. Da li je moguće da prošla ova lopta, destro?
Bravo majstore, bravo majstore, 1-0 vodimo, nisam li očekivao da će ova lopta da prođe ljudi. Znači, Destro je taj koji je dao gol, kao što vidite. Vidimo kako ova lopta uopšte prošla. Ja ne mogu da verujem kako ova lopta prošla. De Jong je bacio, ja nisam teo uopšte njemu, ali dobro, gledao je promašio i onda Destro iz prve. Tam, ba, bravo Destro, 1-0 vodimo protiv Kijeva i idemo dalje. Bravo, Destro. Moramo da kupimo nekog na sredini terena, ako nam dođe i Barbo, to će biti ekstra. Napada u Menez. 2-0. 2-0, ljudi. Tako je, bre. Menez. Jeremy Menez. Bravo, majstore. 2-0, nećemo gledamo gol. Znači, 2-0 vodimo u gostima protiv Kijeva, igramo na profesional, kao što ste videli u prošlom klipu, znači na profesional, namješteno. Ovo je dobra lopta za Destra. Neće uspjeti. Gledaj, ovih dvojica pali. Bravo. Ovo treba bude faul, nema veze. Tu je... Skači, skači, molim te. Bravo. Ovo nije offside. Nije. Ne, šutu sam slučajno. Ali ipak dobit ćemo korner. Dobro je. Znači, šutu sam bez veze, ne znam nije zašto, ali dobro. Ajmo sad samo da centriramo. Lepo. Uf, sad sam prejako. A možda i nisam! 3-0, ja mislim da je Montolivo. Tako je, Montolivo, 3-0 proti Kijeva. Bravo bre, bravo. Gledajte vi ovo. Menez, Montolivo, buu. Ovo već drugi gol glavom da dajemo ljudi, znači, ekstra. Znači 3-0, 33. minut je, znači šta reći. Ajmo sad. Sad samo možda da čuvamo loptu, pošto vodimo 3-0, nećemo sigurno dozvoliti da nam daju 3 gola ili 4. A moćemo mi još jedan. Evo Šarari nije lepo zahvatio loptu, drži ga tu Montolivo. Kraj ljudi, kraj prvog poluvremena, znači Kijevo 0, AC Milan 3. Znači 3-0 na poluvremenu, ekstra, znači oni su imali 0 šuteva na golu. Znači prvi put, eto sa Bolonjom smo igrali 2-2. I ono, usralo ih malo, ali dobro. Kakva lopta Destra za El Šaravija. El Šaravi, nemoj to da mi radiš, El Šaravi. Bravo. Lep nabačaj, lep nabačaj je bio. De Jong. De Jong će pogoditi da šutne odavde. De Jong. Bilo je dobra lopta. Ali ja mislim da je korna. Nije. Čime se sudija. Ipak ćemo mi sada napravimo jednu izmenu. Znači, ide izmena, ubacit ćemo sad Hondu umjesto El Šaravija. Tako, i Hačimastur, ali on je na AMF, ne znam, stavit ćemo ga ovdje. Tako da, idemo sad, znači ubacili smo Hačimastura, evo ga, gledaj ga, original su ga uradili, evo ga ovaj. Znači, zapamtite da ima mnogo jak futbaler. Znači njega ću sad da forsiram najviše, znači njega nema šanse da probe, njega ću da forsiram. Ajmo Alex, drži ga tu Alex. Inače u obrani su matorci, matorci, po 30 nešto godina. Znači moramo kupimo nekog mladog u odbrani. Ni sredina nam je malo lošija. A šta da se radi, kupit ćemo neke igrače pa ćemo da vidimo kako će to biti. Kako će uopšte izgledati taj novi tim. Sad, pošto ono, tek smo počeli, slabo će koda dolazi, ako osvajamo nešto, onda će bude ekstra. Ovdje ima i Liga šampiona da se igra, to jest Milan, ne znam da su ga bacili od Liga šampiona. Opa, lepo oduzeta lopta De Jonga. De Jong, ide De Jong. De Jong šalje dole za Destra, ali ništa. Montolivo. De Jong. Evo ga Mastur. Ali on ništa nije uradio povodom toga. Znači, dobro, ovo mu je tek prva utakmica i vidjet ćemo kakva će biti. Dobra lopta, ništa. 3-0 ljudi, znači 3-0 po vreme, 3-0 kraj, pobjeda, znači u gostima protiv Kijeva sa 3-0. Vidjet ćemo sad da li će nam doći neki igrači, najprije ocjene dobio Menez 8.5, znači ekstra. Znači vidimo da li će doći neki dobar igrač. Da imamo sad koji smo na tabeli, znači sad smo prvi, drugi, treći, četvrti smo trenutno. Imamo 4 boda, što je ekstra i ništa nismo dobili.
opet, ali nema veze. Evo ga, da imamo sad, da li su prihvatili cene. Znači, da li su prihvatili, sad ćemo da vidimo. Evo, idemo ovde. I idemo. What? What? Kad me zezaš? Mogu da dovedem David Luiza, Aspilakvetu i Fabregasa. Aspilakveta na... Ne znam koliko je njemu speed. Speed 85, Aspilakveta. David Luiz i Fabregas. Ja bih probam David Luiza da dovedem. Za obranu, ako... Kad bi došao on, ljudi, znači kad bi došao David Luiz, ja bi, brate, ono, gotovo, znači gotovo. Znači, on bi bio ekstra. Sad ćemo vidimo, znači, imamo još malo vremena, ja mislim da je 25. august. I vidjet ćemo, da, 29. Suso. Za 8 miliona Suso. Ajde, daću. Dao sam Susa, znači dao sam Susa Sportingu, Florenciji. Došao je, ljudi, došao je Florenciji za 11 miliona. I Barbo je došao, znači ljudi, za 6 miliona. I Lamela je došao, znači za 7 miliona. Ja ne mogu da veram. Ja ne mogu da veram da su došli. Znači, Lamela, Florenci i Barbo su nam došli, ljudi. Znači, ekstra. Znači, ekstra. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, ljudi, da su nam došli igrači. Znači, uff. Dimo, šta smo rekli za David Luiza, nisam pročitao. Montarija traži... Uff. Montarija traži... Dinamo Kijev za 5 miliona. Daćemo Montarija, pošto je mator... Evo, Montari, odbijen je transfer, znači, eto. Dete se malo pre išao ono, da, Fabregas i Aspilakveta. Ajde, probat ćemo Aspilakvetu. I ajde, Fabregasa, ne znam, Fabregasa, ljudi, šta vi mislite, da li da dovedem Fabregasa? Neću. Ko je brevoj? Znači, neću. Inače, volao bi kad bi mogo da dovedem... Evo, kao što vidite, i Barbo, evo ga, kao što vidite ovde, znači, ekstra, sad ću da idemo samo, check team management, to, pazi se sad ovo, ljudi, znači, Destro ide napolje, tu će biti i Barbo, Lamela, mesto Čerči, to je to, Destro, ne, pa Cinija da se izbaci. Bonera, pa ovom Bonera neće niko da kupi, bre. Evo ga, Florenci, znači, ekstra. Montarija smo prodali, Florenci. Florenci će da igra. Jevi ga, mora ovde da igra. Šta mu kaže? A dobro, nema veze. Naćemo neku novu poziciju za njega i vidjet ćemo kakav je. Znači, doveli smo Lamelu. E, a Lamela? Ubrati na njega? A jesmo. Znači, Lamela i Barbo, Menez, Florenci, De Jong, Montolivo, Tešinjo, Ales, Ram i Abate. Znači, sad ljudi, znači, prošlo je, znači, ja mislim, ne, nije još, ne znam koga još da dovedemo, znači, iz odbrane. Možemo dovedemo De Michele, Salje, Mator, 35 godina, ne želim njega. Možemo levo, dobro, nećemo, Fernandinho, možemo na CMF. E, može Fernandinho, on je dobar na CMF poziciji. Milnera nećemo. Lamparda možemo, neću. Ne, Klišija isto. Sanju možemo, Matori 32 godine. Nasri, pazi ovo Nasri. Jovetić, Džeko. Ništa, to je... Man Blue, to nećemo. Idemo tu. I idemo, čekaj, Leon, koga beš on ima. E, ovog igrača ste mi rekli da kupim.
ali vidite, ne može da dođe, pošto ima samo dve ove linije i slabo će da, ono, slabo da će doći. Tako da idemo, ne može ni Gon Alons, nažalost isto, znači, u sledećem, ko zove, kad počne nova sezona, onda ćemo, znači, moći ću sigurno da dovedem nekoga, znači imamo prvi sržemen, u Tiago Silva kad bi doveo, jesam da ima 31 godinu, ali obožavam ga, znači Tiago Silva je ekstra. Verratija isto ne možemo, to ste pisali da dovedem, Pastorea, pa ne znam da li Pastorea da dovedemo, Ibrahimović ima 3 ovo, znači, dobro. Ništa, idemo mi sad, da imamo, no, idemo tu, idemo bam, da vidimo da li možemo da dovedemo, već snimamo, ne znam ja koliko, ja da dugo snimamo. E, sad je proglašen za igrače Evrope, je, sad ćemo idemo, Messi. Kao što vidite, Messi je označen kao najbolji igrač Evrope, svaka čast Messi, eto. To je to, ovde nemamo ništa, idemo next. Da vidimo samo 29. Milan Fiorentina, ljudi, sa Fiorentinom sad sledeću igramo, što je dobro. Idemo sad, šta kaže. Aspilakveta i Fernandinho mogu da dođu. 16 miliona Aspilakveta. To je to, 39 miliona, mi ćemo odam u minus, bre. To je to. 22 miliona nam ostalo, ljudi. Znači, doveli smo i Aspilakvetu, znači, kao što vidite, znači, Aspilakveta i Fernandinho su nam došli. Što je ekstra, znači, Montolivo će sad ide napolje, a ne, možda sad ne može, nego tek sad, kad idemo, da, posle utakmice, znači, posle utakmice oni će doći, tako da, sledeću igramo sa Fiorentinom i, samo ja ovo da snimim, znači, sledeću igramo sa Fiorentinom i, ovaj, tako da, gledaj, ako sam, sa Fiorentinom, moram da dobijem Fiorentinu, Inter je prvi, Juventus drugi, Napoli treći i ja četvrti, tako da, moramo da dobijem, kažemo, Fiorentinu i posle Fiorentine ide nam ko zove ovi igrači, znači Fernandinho, Aspilakveta, Lamela, Florenzi i Barbu su nam došli, 5 igrača, odlični igrača, to je ekstra. Inače, kao što vidite, prvo se odbija, kao što vidite dole, ovaj ček, ovaj dolar nacrtan, to nam se odbija plata za igrače, tako da to je bilo to što se tiče ovog gameplaya, a mi se vidimo veoma uskoro. Pozdrav!